Bok, ja sam Vedrana. Danas ćemo peći palačinke zajedno sa višnjama. Ja sam pripremila već tijesto za palačinke i sad ćemo ih ispeći, a onda krećemo na umak. Evo, palačinkica je gotova s ove strane. Evo, krenut ćemo je peći. Ove palačinkice su meni super zato što ćemo višnjice skuhat. One su onako kiselkaste, a sladoled je slatkast. Šlag, malo preljeva čokolade i to je mrak. Brzo, a fino i svima se dopada. Kuhali smo smrznute višnje zajedno sa šećerom. Sad su se zgusnule i možemo slobodno dodati vanili šećer. Liker. Umak nam je gotov, njega zgasimo i krećemo na palačinke. Palačinku okrenemo i napunimo ju sa sladoledom od vanilije i čokolade. Ako vi nešto drugo volite, stavite slobodno što želite i slažemo ih u umak. I ako imamo nekakav šlag, slobodno ga sa šlagom ukrasimo.